Do sada sam naleteo na gomilu recenzija o ovom pametnom satu i svaka je bila apsolutno pozitivna, tako da sam jednostavno morao i sam da ga nabavim i vidim o čemu se tu radi. Ono što mi je bilo najintrigantnije u celoj priči je to što je prava cena ovog sata na oglasima i na internetu oko 40 evra, dok je njegova cena u slobodnoj prodaji po radnjama oko 70 evra. I čak i po toj ceni od 70 evra je bio hvaljen po recenzijama. To je skoro duplo veća cena i jednostavno tako nešto nema smisla. Zato i želim da vidim stvarno o čemu se tu radi. Pa da krenem iz početka. Kutija je vrlo interesantna zato što je iste boje kao i sat i na samom početku kupcu komunicira šta može da očekuje unutra. To je malo neobično pošto je uobičajeno da su kutije uvek iste boje, a da se razlikuje boja proizvoda na kutiji, tako da je ova kutija zapravo prilično interesantna zbog toga. Takođe se i prilično interesantno otvara. Što se tiče sadržine kutije, unutra ćete dobiti samo sat, adapter za punjenje i knjižicu sa uputstvom. Adapteri za struju se obično ne dobijaju u satove zato što se očekuje da ćete sat puniti istim adapterom kojim punite i telefon. A kada smo već kod punjenja, vrlo bitna činjenica kod ovog sata je da mu baterija traje između 7 i 9 dana, što znači da ga nećete puniti tako često. Sada je vreme i da pogledam sam sat i mogu da primetim da je vrlo lep i elegantan, izdaleka samo podseća na Apple Watch, ali ipak ima neku svoju različitu estetiku. Shodno ceni je u potpunosti izrađen od plastike, ali zapravo iznenađujuće kvalitetno i baš mi se sviđa kako izgleda, kako je izrađen i jednostavno kakav je osjećaj u ruci i na ruci. Narukvica koja je prikačena za sat je gumena i prilično je mekana i fleksibilna, ali kvalitetna i neće pucati. Deluje da je izmenjiva pošto ima dva dugmeta sa kojima može da se skine, ali ne znam gde se mogu kupiti zamenske narukvice i kakve sve postoje. A što se tiče adaptera za punjenje i samog punjenja, stvar je prilično jednostavna. Adapter je kao ležište ili postolje za sat i sat jednostavno samo treba da ubacite unutra dok ne klikne. Kada klikne znači da ste ga pravilno postavili i možete da ga punite. A kada sat u ovom punjaču postavite horizontalno na ravnu podlogu, ponašaće se kao i bilo koji drugi stoni sat. Sada dolazimo i do povezivanja i sve što treba da uradite je da skenirate QR kod koji je prikazan na ekranu sata i on će vas odvesti na link na kom ćete skinuti aplikaciju. Ako nemate nalog i logujete se prvi put, obavezno izaberite region Nemačka, zato što na drugim regionima nećete imati u ponudi ovaj sat prilikom povezivanja sa telefonom. Naravno, kada kažem da izaberete region, mislim unutar aplikacije za povezivanje, ne region vašeg Google naloga. A kada završite sa skidanjem i instaliranjem aplikacije, jednostavno uđite u nju, ulogujte se i izaberite ovaj sat iz ponuđenih opcija. I kada to uradite, uparivanje će krenuti. Kada se uparivanje završi, ostaje vam da namestite podešavanje onako kako vam odgovara, da podesite koje notifikacije od kojih aplikacija želite i ostale standardne stvari koje radite prilikom povezivanja sata i telefona. Ja sam ovaj deo klipa ubrzao jer su u pitanju neka moja podešavanja na brzinu, a vi ćete svakako podešavati aplikaciju po vašem ukusu i na tenane. Kada sve to završite, sat je spreman za korišćenje. Kao i svaki pravi pametni sat, podržava gesture, a ne samo jedan pritisak kao pametne narukvice, tako da ćete moći da šaltate gore, dole, levo, desno, ulazite u razne menije i sl. Na prvu loptu, kao što pokazujem u klipu, može da vam se učini da na ovom satu i nema puno opcija, jer kada idete levo i desno, vrlo brzo ćete iscrpeti svaku. Ali zapravo postoji meni u koji možete ući i to ćete videti kasnije u klipu. U ovom trenutku je najbolje da podesite osvetljenje ekrana, da li hoćete da se sat zaključava ili ne, da podesite watch face i neke osnovne stvari.
Ono što sam odmah primetio i što me mnogo nervira je da se vremenska prognoza nikako ne može pokazati na home screenu, to jest na watch face-u. Koju god aplikaciju za vreme sam koristio, jednostavno nisam imao uspeh. I to nije slučaj samo kada se poveže na Android telefon, ista je priča i kada je povezan iPhone. Ne znam do čega je, ali je jako iritantno. Ono što je još bitno je da ne zaboravite da uradite update posle povezivanja sata jer se on neće automatski uraditi prilikom povezivanja. A kao što možete da vidite na ekranu, update donosi prilično korisne stavke. Update će potrajati nekih 5, 6 ili 7 minuta, a ja sam veći deo toga isekao kako klip ne bi trajao predugo bez razloga. I na ekranu sata i na ekranu telefona će pisati koliko je još ostalo do kraja update-a, tako da vrlo lako možete da ispratite kako stvari stoje. Ali kakav god update bio, neće nadomestiti to što ovaj sat nema zvučnik i mikrofon, pa tako kada vas neko zove možete samo da osetite vibraciju na satu da biste znali da imate poziv. Ne možete da čujete ili da se javite i da kažete sačekaj da izvadim telefon. Naravno, to je sve shodno ceni od 40 evra i tu nema nikakvih problema. Ali mi je zato malo čudno što ga hvale čak i po ceni od 70 evra, a nekad i više. Ovo je jednostavno budžetski pametni sat i jako lepo radi posao budžetskog pametnog sata, ali ga tako treba i tretirati, ne treba ga glorifikovati u prazno. Kada neku stvar preterano hajpujete po bilo kojoj ceni, proizvođačima i distributerima jednostavno dajete za pravo da cene dižu dokle god su kupci spremni da plate. Ali da batalimo tu priču, to je priča za neki drugi klip. Pomenuo sam meni i u meniju ovog sata ulazite jednostavnim pritiskom na dugme i u meniju imate malo više stavki nego kada šaltate levo-desno po ekranu. Ja sam ovde ušao u svaku, tako da možete da vidite da li sat ima ili nema opcije koje tražite. Ali čak i ako u meniju ima nešto više opcija nego na početnom ekranu, ovaj sat je generalno siromašan opcijama, a pored toga se na njega ne mogu instalirati aplikacije. U suštini ovaj uređaj je po funkcionalnosti isti kao Mi Band pametna narukvica, samo sa većim i preglednijim ekranom, i zbog toga je skuplji. Ako pričamo u dolarima, cena poslednjeg modela Mi Band narukvice je uvek oko 30 dolara, dok je cena ovog sata 40 do 45, što je sasvim korektno. Za kraj mogu da kažem da ovo uopšte nije negativna recenzija jer je u pitanju odličan proizvod, ali budžetski proizvod po ceni od 40 evra. To što mu bezobrazne radnje naduvavaju cenu ne znači da ga možete staviti u kategoriju sa uređajima koji stvarno koštaju toliko. A neko ko bi za ovaj sat izdvojio 70 ili 75 evra će lako izdvojiti i 100 za sat mnogo veće funkcionalnosti. Sat od mene svakako ima veliku preporuku, ali sad već i sami znate po kojoj ceni. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.